Setim toga da mi nedostaje, kažem, njegov humor i da provodim vreme sa njim kao prijatelj. On je zaista sjajan dečko, što se tiče ovako. Baš kao muž sjajan. Nije bio sjajan, ali ovako kao prijatelj je bio zaista sjajan. Kao drug bio odličan. Kao drug je bio odličan, ne samo meni, nego svim svojim prijateljima. On je zaista divan drug. Znaš kako postoje ona pesma, bili smo drugovi pa ljubav probali. Pa ljubav probali, sad ni jedno ni drugo. A nas, da jednog dana ćemo uspeti da prevaziđemo sve. Iako sam ja govorila da ćemo zauvek prebacivati ovo, verovatno kroz šalu jednog dana kao prijatelj, nadam se. Dobro, to smo više navrata nekako imali priliku da čujemo od tebe. Mene sada zanima da li ti smeta i ako ti smeta u kojoj meri to što Luna komentariše tvoje osjećanja prema Slobi. Pa smeta mi na neki način zato što ja ne gledam to tako i ne znam kako da joj objasnim. Ne bih volila da prođe kroz ovo što sam ja prolazila, ne bih volila niko da prođe kroz ovo što sam ja prolazila, ali vidjet će, mislim, u svakom slučaju udeće se jednog dana i vidjet će.